Kada ne znaš gde je sad i sve glasa vičeš tad. Odlaze jednorože, pogrešno ti radiš sve, ali si ima svoje planove. Odlaze jednorože, svojim rogom rušiš sve, zato vi ste drugovi, zar ne? Stani, kreni, dane, čarno stvorenje, ipak bit će dobro sve. Ako odlaziš jednorože, u cih zore, budi me na čarobni druže. Odlazi jednorože. Skači odavde, jednorože! Alice, srećan rođendan. Hvala, drugari. Srećan rođendan, Alice! Hvala, mama. Ne mogu da dišem, ljudima treba vazduh da žive. Wow, baš si se zadihala. Svejedno, kupila sam ti posebnu odeću za zabavu. Ne znam koju bi boju voljela, pa sam donela rozu, fuksiju, magijcu, rumenu, losos, divni losos, svočni punč, koral, pandango, paletsku palučicu, unutra, smrznu trojku, flamingo. I šta misliš, Alice? Alice? Evo me ispod. I spremna si za veliku zabavu? Zabava! Veoma sam uzbuđena i sve sam isplanirala da bi dan protekao savršeno. Od 11 do 11:05 doček gostiju, 11:06 do 11:10 doček gostiju koji su kasno došli i prekoran pogled. 11:11 do 11:25 zabava uživo. 11:26 do 11:40 brzi kviz o zabavi uživo da se vidi ko je pazio. 11:41 do... A da se samo zabavljaš? Misliš slobodna igra? Naravno! 12:18 do 12:19 ako vreme dozvoli. Tako je, Hugo, to je torta. Zdravo, zdravo, dobrodošli. 11:05, baš na vreme. 11:06. Srećan rođendan, Alice! Otvori, otvori! Hvala, Pixi, ali otvaranje poklona je zakazano za 11:47. Naočari dugih boja! Iste kao moje! Srećan rođendan, Alice. To je model RX J12421, galaksija u obliku fudbalske lopte? To je fudbalska lopta. Sjajan zamak za skakanje. To nije zamak. Zamkovi su za princeze koje ništa nisu radile da budu gde su. One su ili rođene princeze ili se udale za princa. Jaka stvar. To je biblioteka za skakanje, gde dobijaš moć od znanja. A ako ne voliš biblioteke na naduvavanje, imamo i druge zanimljivosti. Renesansno slikanje po licu. Jahanje ponija. Izubrale balon životinje. Čekaj, šta? Ovde ne treba da bude ponija. To je kliše i nije planirano. Nikog ovde ne zanima poni. Poni? Jej! A kažu da nema ništa dobro na zabavu. Ko kaže? Pa neki drugi ljudi. Da li si rekla da je ovde poni? Gde? Gde? Ti si poni. Kako se usuđuješ? Ja nisam poni. Ja sam jednorog. Ne, nisi. Jednorozi ne postoje. Ti si poni. O, jeli. A može li poni ovo? Da. A može li poni ovo? Da, upravo si mi pokazao manje više sve što poni ume. Dobro, ali šta je sa govorom? I sa rogom? U redu, priznajem, govor jeste malo čudan, ali to je šešir za zabavu. I ja ga imam. I ti imaš rog? Mislio sam da sam jedini jednorog na svetu, ali sad smo se sreli. O, tako se radujem. To nije rog, već šešir za zabavu. I tvoje. Vidiš? Joj, kako bi se tebi svidelo da te vučem za rog? Dobro, možda je tvoj kapa za zabavu. Ali moj je rog, jer ja sam jednorog. I šta sad imaš da kažeš? Odlazi jednorože! Ovo su najdosadniji klovnovi svih vremena. Ovo nisu klovnovi, to je japansko super kabuki pozorište. To su samuraji koji izvode Kanade Hon Choshingura. O, znači treba da bude dosadno. Da,
klasična drama od 11 džinova koji vode ka velikoj bici 47 bronina. A imala sam novce samo za 2. Molim te, reci da je ta velika bitka bila gađanje pitanja. Baš je ukusno, ali oni nisu klovnovi. Znaš šta bi pomoglo ovim klovnovima? Monocikl! Vidi, imam 2 roga. Ovaj ovde i ovaj ovde. To nije monocikl, to je tricikl. Ne, to je monocikl sa pomoćnim točkovima, koji mi uopšte nisu potrebni. Mnogo je teže bez pomoćnih točkova. Ačite, unicon! To znači odlazi jednorože. Ne bih rekao. Baš si smešan, čudni klovne. Dobro, Alice, odvoj svećice. Ne, pokušavam da okončam čudnu tradiciju da dišem po torti neposredno pre služenja. Što da onda ne kijam i na picu? Zato imam bolji način, ventilator za svećice. Čeka na patent. Čekaj, imaš li veći ventilator? Ne? Sigurna si? Da? Sigurna? Da! Ovo mi je najveći ventilator! Greška! Ali ja te najbolje hladim. To, Alice, tebi je rođendan. To, Alice, tebi je rođendan. To, Alice. Da, dobit ćeš i ti torte, ali Alice dobije prvo parče. Čekaj, da li si zamislila želju? Još kako sam zamislila. Bilo je odla. Ne govori. Neće se ispuniti. Zašto si uopšte na mom rođendanu? Pa, došao sam zbog torte. Ali sam ostao jer sam upoznao tebe. Ostao si zbog mene? Zašto? Jer si mi najbolja drugarica. Ne bih mogao da propustim tvoju rođendansku zabavu. I dalje ćemo da jedemo tortu, zar ne? A zašto smo najbolji drugovi? Volimo sve iste stvari. Naprimjer, ono što imaš na zabavi. Klovnove, gađanje pitama, jednoroge, tortu. Dozvoli meni. Klovnu je to lako uspelo. Dobro, sad kad smo puni torte i voska od cveća, izgleda da je savršeno vreme za skakanje u onom zamku. Prvo se izujte, deco. Ovo nije zamak, nego biblioteka. Zamkovi su za princeze, što? Već si ulazio, zar ne? Divno kako se ovdje skače gore-dole, kao u pravoj biblioteci. Samo pazi na svoj rog! Šta? Ne čujem te! Imam vasak u umetu! Slomio sam. Nema veze. Lažna uzbuna. Rog je dobro. Deco, mislim da bibliotekar želi da ćutite. Bez brige, zapušit ću rupu ovim. Ne mogu. Baš. Da. Dohvatim. Zato. Sad pričam ovako Alice, dobra si? Alice, dušo, reci nešto. Vrati se, jednorože. Spasio nas ja, sad ga nema. I za sve sam ja kriva. Ne, nisi kriva, Alice. Da, jesam. Kad sam ugasila svećice, poželjela sam odlazi jednorože. Ne, rekoh ti da nikom ne kažeš želju. Neće se ostvariti. Jednorože, opet si tu. I brže bih da si imala veći ventilator. Brinula, mislila sam da sam te izgubila. Žao mi je, društvo. Mislim da sam sve isplanirala savršeno, ali zabava je bila... Sjajna, najbolja zabava svih vremena, Alice. Zaista? Da, jedva čekam sledeću. Slavi na pola godine.
Ili svakog meseca? Ne, svakog dana. Zašto ne odmah? Odmah pravi zabavu. Ovo je bila najzabavnija biblioteka. A i prvi put da sam bila u biblioteci. Drago mi je što ste se dobro proveli, ali nisam ja zaslužna. Imala sam pomoć najboljeg. Dajte mi njen telefon. Pravim mnogo zabava. Jednorože? Da li tražite jednoroga? Srećno. Ova knjiga kaže da ne postoje. Ipak, posle sveg provoda, zaboravio sam da ti dam poklon. Wow, pitam se šta li je to? Useljavam se! Za Minimax produkcija Studio.